prvo onako malo da ga bocne, znaš. Iskreno, falio mi je dosta i sve, ali ne bi mogla s njim da imam nešto sem poljubca. Viš, zbog onog što se... Pa nema da govoriš to, to je ovde sve... Pa da, nego... Svi su ovde ušli s nekim momcima, svaka je ostala bez momca. Da, ali ja znam šta će se desiti, ako se desi, to se ne mogu. I neću ući. Misliš? Ko je on ovde? Čime se on bavi? Da. Pa da. On ništa, dete jebate. Mislim, dete ono. Sportista i tu. Sasvim slučajno u klubu. Što me ne vraža što je došlo, rekli juče da nas čeka neko iznenađenje, neće da kaže ko je. Pa to je... To me ubije. Što sam što govorila to? Najverovatnije. Čuti, ajde, pričat ćemo to. Ništa. Pa to što je malo pre rekla. Da njega. Aha, pa to. Pa, nije dobro. Ubija sve ovde. Ljudje ko struje, znaš kakav je. Gde živi? U Beogradu. Na ovom Beogradu? Kako su tvoji brat, mama? Boris bolestan bio, baka, ono. Kako bolestan? Ima temperaturu, ima vjeru.